Gradonačelnik Perišić se zahvalio volonterima koji su uložili vreme i energiju da pomognu onima kojima je to bilo neophodno i pokazali da je Niš grad velikog srca. Kako je istakao, veoma je ponosan ove mlade ljude čije aktivnosti treba da služe kao primer drugima i dodao da uz ovakvu omladinu grad zasigurno ima svetlu budućnost. Na taj način, radeći, vi ste pokazali ne kakva ste dobra generacija, ne iz kakvih dobrih porodica potičete, nego ste meni pokazali svim drugima kakvi ćete biti sutra. O vašoj odgovornosti, o vašoj dobroti, o vašem kvalitetu. I ovaj vaš današnji dolazak ovde je moj skroman način da vam se odužim. Da vam kažem hvala za one noći kad ste preko ruku preturili stotine tona humanitarne pomoći, prepakovali koju smo oterali, sećate se, onim konvojima. Volontere je mini koncertom obradovao i pop pevač Vlado Georgijev, koji je rekao da je to najmanje što je mogao da učini nakon što je čuo za njihova dobra dela. Drago mi je da sam bar nešto mogao danas da vam upriličim. Nisam ni znao za ovaj klavir, sad ćemo da vidimo šta je to. Morat ćete malo da mi pomognete jer nemam bend. Puno vam hvala što ste ispali ljudi i što ste pomogli kad je bilo teško. Ovi mladi ljudi kažu da je želja da pomognu drugima glavni motiv za njihov aktivizam, ali da im ovako priznanje svakako prija. Kaži mi, šta je to što tebi motiv da postaneš volonter? Pa ne znam, čini me, lepo se osećam dok pomažem nekom i to, sad smo dosta pomogli ovim ljudima i super smo, svima je bilo super tamo dok smo radili. Uviđam koliko gradonačelnik obraća pažnju na nas i na sav naš trud koji smo mi uložili da pomognemo drugima. I nadam se da neće biti potrebe da nama neko na taj način pomaže, ali ovakvi znaci pažnje nama puno znače. Pre svega da pomognem ljudima, ali isto tako sam upoznala druge ljude i to je jedno divno iskustvo. Nakon prijema svim volonterima podeljene su karte za večerašnji koncert Vlado Georgijeva u Tvrđavi.